A sad malo pričamo o kućnim ljubimcima. Mačke su uz pse najpopularniji kućni ljubimci i one su apsolutne zvezde interneta na kojem su jedan od najtraženijih pojmova. Pa na YouTube-u, najpopularnijoj platformi za gledanje videa, korisnici su pretprošle godine tražili mačke čak 26 milijardi puta. Volimo da ih gledamo, da ih mazimo, one nas umiruju, zabavljaju, zasmejavaju. Međutim, i ove divne životinje obolevaju kao i ljudi od urinarnih problema preko bubrežnih do dijabetesa čak. Kako im pomoći, kako prepoznati i na vreme reagovati, kako da ih hranimo, kako mačke utiču na nas ljude, njihove vlasnike, na ova i mnoga druga pitanja odgovore tražimo od Vladimira Joksimovića, doktora veterinarske medicine. Dobro jutro, doktore, dobrodošli u jutarnji program. Ne znam, dokad ste planirali da ostanete da nam odgovorite na sva ova pitanja. Tu je i vaš sin Danilo. Došli ste da za jedno probamo i da udomimo jednu domaću macu, ali evo, gledoci će imati prilike kasnije da je vide onako i da je upoznaju, vide i sada. Recite nam pre svega, vi ste se u Velikoj Britaniji dodatno obrazovali za medicinu mačaka baš, zbog čega su vas mace posebno zanimale i vi se zapravo bavite rentgenskom ultrazvučnom dijagnostikom i medicina mačaka. Dakle, to je vaša uska oblast. Zbog čega? Tako je, tako je. Pa ono što je važno i što je meni bilo fascinantno kad sam ulazio u ceo svet taj mačaka je da je mačja populacija u svetu veća od populacije pasa. Tako da su mačke jako popularne kao kućni ljubimci u svetu. U Velikoj Britaniji ste se doškolovavali, odnosno imali ste specijalizaciju zbog toga što niste mogli to da naučite baš bilo gde. Zbog čega je tako? Velika Britanija prvenstveno, ali Amerika i Australija su zemlje koje imaju jako kvalitetnu medicinu mačaka i vodeće su zemlje što se tiče zaštite i dobrobiti mačaka. Tako da program koji sam ja prošao je jedan koji bih preporučio i mlađim kolegama da nastave to i da pokušaju. I ajmo sad da pomognemo našim gledocima. Javljali su se oni i rekli da nisu baš zadovoljni kako se leče mace, odnosno da je teško da se uspostavi dijagnoza. Pa da li je teže uspostaviti dijagnozu kod mačaka nego kod pasa i zbog čega? I kako da im pomognemo? Da. Ono što se ranije dešavalo kad sam ja počinjao da učimo mačkama je da smo mačke tretirali kao male pse. Što je bio, a to je pogrešno. Što je bio pogrešan pristup, jer su mačke potpuno drugačiji kućni ljubimci. To se sada malo promenilo i idemo u nekom boljem pravcu, zato što ima dosta informacija sa interneta, dostupna je edukacija, tako da mislim da kolege jako dobro prate ceo razvoj medicine mačaka. Ali je velika uloga i vlasnika mačaka. Dakle, trebalo bi da prepoznaju neke promene, simptome, pa da nam ukažete na neke najčešće. Evo, spomenuli smo urinarne infekcije, bubrežne probleme, dijabetes i kažete da je kod mužjaka to izraženije. Kako da uočimo prve promene na koje bi trebalo da reagujemo? Da. Prvo, ono što bi bilo dobro i složit će se gledaoci, ne bih da ljude koji drže mačke nazivam vlasnicima mačaka. Mačka nema vlasnika. Prijatelji. Prijatelji, da. Sa njima delimo prostor, moramo da ih poštujemo i to je nešto što... Verujem da većina njih to tako i smatra, ali mi koristimo tu rogobatnu malu terminologiju, ali upravo ste, da. Da. Teško je sa mačkama, one kriju svoju bolest, ne kreću se puno, za razliku od pasa koji izlaze napolje. Možete da primetite češće promene, lakše se primećuju promene. Kod mačaka to nije tako, one po svojoj prirodi kriju svoju bolest i ako ne obratimo pažnju, ako zapustimo neke stvari, kad se dese promene, onda već može da bude kasno i bolest je prilično onda uznapredovala. To govorimo o nekim hroničnim bolestima. Tako da, kad govorimo o urinarnim infekcijama, da li je uvek potrebna hiruška intervencija, pa nošenje katetera kao kod ljudi? Kada dolazi do tih situacija i da li je neophodno često? Ono što je preporuka da se pokuša medikamentoznom terapijom i ako to ne uspe, onda se razmatruju druge opcije. Primarno se kateteri i hirurgija ne razmatraju, tek ako, kaže, medikamentozna terapija ne uspe, onda se pristupa
drugačije problemu, ali kažem, svaka mačka je za sebe, svaki problem je za sebe, tako da ne možemo da generalizujemo stvari. Ali možemo da prepoznamo simptome kod, na primjer, hroničnog oboljenja bubrega. To kažete da je često kod mace. Da, to je jako često zato što mačke imaju veliku potrebu za vodom. To nekad ne ispunimo i dešavaju se hronične bubrežne slabosti. Ono što je preporuka je da se rade redovne kontrole. Šta znači redovne? Koliko često? Redovna kontrola podrazumeva godišnju kontrolu krvnih i mokraćnih parametara. Znači, i trebalo bi da maca ima svog veterinara koji prati, je li tako? Da, to je jako bitno da ima svog izabranog veterinara koji prati, koji je upoznat sa macom od najmlađih dana do tokom života koji je prati. I redovne kontrole se preporučuje da se rade od 8. godine obavezno. Do 8. godine se maca prati, ali od 8. godine pa nadalje jednogodišnje kontrole krvi i urina su ono što je jako važno i što može da nam prevenira i na vreme ukaže na neki problem koji bi bilo bolje uvek ispraviti nego doći u situaciju da imamo ozbiljan problem koji nekad, koji se teško leči ili ne izleči. Doktore, spomenuli ste da možda mace ne piju uvek dovoljno vode, pa tu nekako u paketu ide i hrana, koliko vode, da li ih hranimo samo granulama ili nešto dodatno i da li je potrebno da piju puno mleka kao u crtanim filmovima? Pa ono što treba, o čemu treba razmišljati kad se bavite mačkama i kada imate mačku, uvek su najbolji odgovori kada pokušate da uđete u taj svet mačaka i da svet gledate iz njene perspektive. Mace u prirodi jedu male glodare i ptice. To je ono što je njima... Lovci. Lovci, tako je. Tu je puno proteina, puno masti i puno vode. Ugljenih hidrata zanemarljivo. Tako da to je ono što bi trebalo da sledimo i u ishrani naših maca kućnih. Tako da, ne da lovimo miševe, ali da kupujemo sirovo meso. Jeste. Crveno ili belo? Junetina i piletina su neke, da kažemo, preporučljiva mesa, ali obavezno ili termički obrađena ili duboko zamrzavanje u toku 10 do 14 dana. To je ono što je jako važno. Mi se vezujemo za svoje kućne ljubimce, odnosno prijatelje, te male životinjice koje žive sa nama. Međutim, one takođe imaju različite karaktere. Evo, kao što ste rekli, mace vole, ne vole, svojstveno im je da kriju neku svoju bolest i tegobe. Ali ipak kad dođu kod vas, neke su onako agresivne, nekada i povrede svoje vlasnike ako probate neku terapiju i tako dalje. Kako da se nosimo sa tim? Da li postoji rešenje kao kad pedijatri savjetuju, na primjer, roditelje kako da se ophode prema deci u tim situacijama? Da. Ono što je praksa u mom radu do sada je da pri zakazivanju pregleda uvek obratimo pažnju na macin karakter. Ukoliko maca dolazi na redovnu kontrolu ili postoji bilo kakav problem sa njom, razmišljamo o njenom temperamentu. Ono što je jako važno je da ne doživi stres na putu do ambulante. To je jako bitno. Ono što je, da kažemo, neka stvar koju smo otkrili tokom bavljenja ovim poslom je da stres potencira bol. A maca koja dođe sa bolnošću, taj bol potencira stres. Kad uđete u taj začarani krug, tu se onda javlja i agresija i neke neželjene stvari. Tako da sama priprema pacijenta kući je jako važna, a u ambulanti naravno postoje medikamenti koji nam pomažu da sa njima radimo lakše, jer u principu na silu se ništa ne postiže, sila samo izaziva novu silu. Znači, maca je srećna ako lepo jede, pije i ako nije agresivna, hoćemo da probamo da izvučemo tu jednu koju želite da udomimo. Ako može, može, da vidimo kako je raspoložena, zbog toga što i mace imaju i svoj karakter. Tako je. I vreme kad im nije sve po volje i sad smo pomerili unazad, možda je to uticalo na nju. Nije se naspavala. Evo, to je ta jedna maca.
za koje naši gledoci mogu da se jave ukoliko žele da bude njihova. Doneli su nam je Vladimir i Danilo. I evo, ovom slikom završit ćemo vaše današnje gostovanje i priču. Evo, nadam se uspešno ako uspemo da udomimo macu. Evo, sad prede, sad doktor Vladimir Joksimović, odnosno doktor veterinarske medicine i njegov sin Danilo i jedna bezimena maca koja traži nekog da je da ime, bili su gosti jutarnjeg programa. Hvala vam. Hvala vam.